Ti si spremio neke za večeras? Hoćete odmah sad? A, je li masa mnogo? Nije. E, ajde, ajde, čujemo. Kažu, dvojica komšija. Jedan na trećem, jedan na drugom. Jedan se zvao Suljo, drugi Mujo. I Suljo je zaljevo od svijeća na balkonu. I njegov komšija Mujo svaki put izađe na balkon i popiša ga po glavi. On na prozor ga popiša, on na balkon ga popiša. I njemu više dodijalo, to ide dan za danom i policiju zove. Molim vas, kaže, jeste vi zvali nas kao jesam, otiđite gore, recite tom čovjeku, svaki dan me zapišava s balkona. A izgleda da nema dobre papire od stana. Izgleda ilegalac gore. I policija fino gore spremi se, kuc kuc na vrata. Jeste li vi Mujo? Kaže, jesam. Ja sam Mujo. Kaže, jel vi pišate svog komšiju svaki dan s balkona? Kaže, pišam. Imate li tam papire od stana? Kaže, on, sad će kada malo otvori novčanik i svakom policajcu po 100 eura. Kada su dobri papir, odlični su ga. I oni krenu dole, kada su uđu. Šta kaže? Jesu li papiri u redu? Brate, kada ima papire, svaki ti se da, može posrat na glavu. Okej, lepo. Masne ćemo onda malo kasnije. Lepo smo počeli. Odličan početak. Divno.